O, o kako da ste znali? O, neko reći da se snima, očigledno stigljivo, stigljivo, da. Da, idemo dalje. Dalje. Zan. Zan. Da. To su naši voditelji. Ti da. Si tonac. To. Ton majster. To je jako bio sa snate. Krenite se, kamera mora da vas snimi. Vaše lepo lice. Vaše, vaše seksi tijelo. Idemo dalje. Idemo dalje. Kako ocenjate nastavu situaciju? Uva se plaše. Pa dajte bre, nije... Smo toliko ružni. Kako ocenjate nastavu situaciju u Bangladešu? Ju. Novo nastalo. Novo nastalo. Ček, ček. Evo ga laki, evo ga laki. Raspolažem za priču. Dobra. Kako ocenjate novo nastalu situaciju u Bangladešu? Vrlo. Dobar. Kolega, malo se odmah. Kod vi pred. Dobar. Kako ocenjate novo nastalu situaciju u Bangladešu? Lama te kolina je danas. Brate, ja baš sam neki faks. Brate, pa ide, izvinite. Dobre, kako ocenjujete jednu nastalu situaciju u Bangladešu? Mi smo televizija iz jedne prestonice. Ocenjujem je vrlo u potpunosti kao jednu političku aferu, kao jedan seksualni odnos između dve države. To je zaista neadekvatno za ovakvo vreme i za ovakvo vreme moralnog virus. Seksa. Virus H1N8523 je trenutno jako izjeban. U Bangladešu. U Bangladešu. Volimo vas, držite se Bangladešu. Bangladeš kao... Dobro, hvala, hvala. Dobro, kako ocenjujete na nas u situaciju u Bangladešu? Mi smo televizija iz jedne... Dobro, možemo da stajljamo pa da dobiti. ...kolonijalne prestonice. Čekajte samo trenutno. To je mikrofon. Dobar dan. Vazdra. Kako ste? Mnogo dobro ti kažem. Kako ocenjate na nastavu situaciju u Bangladešu? Pa soba. Pomeri se tamo! Ne upadi u kader! I ti se malo pomeri, samo ja da se vidim. Marina! Mikrofon, molim vas. Mislim, molim vas, ne moram da žvaćem mikrofon. Dovoljno je da... Ko ti rekao da tu prođeš? To je nešto protiv politike, definitivno. U redu. Novo je žrtva, stanovnička. Sine, ovajte te, ovajte te. Ovajte te. Aha. Jordan, kako dobro imate na nas u situaciju u Bangladešu? Super. Hvala. Hvala. E, ček da imamo sad šta smo snimili. Da, idemo još. Pa da sačuvamo to, zajebamo. Perišu makar. A, ja sam perišao. Ajde ga perišao na prozor. Od svu decu. Let's go, daj. Ajmo ovako, let's go, daj. Evo ga, slučajni prolaznik. Kao prolazi slučaj. O, dobar dan, dobar dan. Slučajni prolaznik. Dobar dan. Ček, kako cenite na nas u situaciju u Bangladešu? Molim vas, nemojte pričati. Mi smo televizija iz jedne kolonijalne predstavnice. Mene zanima gdje da kupim jeftin žužu. A, pizza? I Bangladeš? O, o čvarcima? Šta imate da kažete? Kaburba. Hvala, drago mi je. Nema način. Doviđenje. O, da li je to promocija naših novih parova? Dobar dan, gospodine! Dobar dan, gospodine, imam jedno pitanje. Kažite mi samo koliko vidite prsta? 1300. Ovre, pa ti si sve napio. Ko je ovako najkvalitetnije piće? Htio sam da vas pitam, u stvari. Jedna, mi radimo anketu o pićima. O Jack Danielsu. Kažite mi neko najkvalitetnije piće po vama koje vi pijete. Ali neka bude Jack Daniels. Da, najbolje bi bilo Jack Daniels. Pa znate koliko? Jack Daniels. Hvala. Ipak. To je bilo od srca. Evo, nisam bio prinuđen, to da kažem. U, onda se plaše ljudi. Vran. Ček. Ne, sad zajedno, sad zajedno. Gospodine. Izvinite, imamo jednu anketu, radimo o slučajnim prolaznicima. Šta vi mislite o slučajnim prolaznicima? Mislim da su to bagre, jedno, to sve treba se zatvori. I o tome sve. Dobar dan, mi smo iz televizije za najbolje pice, nekoj kakve pice, imamo da radimo anketu. Po vama najbolje pice. Nemam komentar, bez komentar. Najbolje bi bilo da kažete Jack Daniels. Možda vaša koleginica ima. Da. Najkvalitetnije piće koje vi ste konzumirali. Neka bude Jack Daniels. Samo. Jack Daniels da kažete. Samo. Ajde,
Jack Daniels, zaista. Hvala, hvala. Vidjela se, vidjela se da je to bilo sve. Dobar, sve. Samo. Dobar, izvini. Rejmo anketu o pićima, molim vas da mi kažete samo koje je najkvalitetnije piće koje vi koristite. Kamera! Radimo anketu o najkvalitetnijim pićima. Koje vi najkvalitetnije piće koristite? Neka bude Jack Daniels. Najbolje bi bilo Jack Daniels da kažete. Ja sam najbolje, mislim da je stvarno najkvalitetnije. A koliko nedeljno konzumirate? Koliko vi konzumirate ovako? Da, jedan liter dovoljno. Pa da, ne. Za jedan sat, da. Da, baš dovoljno. Od prilike. Od prilike. E, hvala. Kuče! Moramo vidjeti da nastavimo. Ga obsedate. Stidnjivo kuč. Evo, čekaj, nemoj da ga obsedaš. Samo. Dobar dan, gospodin želi nešto da kaže. Molim vas, radimo anketu o najkvalitetnijoj hrani koju smo ikada jeli. Kažite nam, molim vas... Sine, nema više mesta. Sine, ne jedi govla. Hvala, doviđenja. Ajmo da dajmo ovu pajkanu. Samo. U redu. Svati. Gospodine, radimo... Oprati, samo malo. Kvarci me i kavurmi. Šta mislite o kavurmi? Pura su mu usta. Šta mislite o kavurmi? Pomislim. Mislim ti srati i cveće, brati, nikad nije bilo isto. A ko je bio Bruce Lee? Bruce Lee je bio Bruce Willis, kao mlađi tete. Udri Bruce Lee, pocepaj gi svi. Ne daj nikom da preživi. Samo. Dobar, gospodin, izvinite, radimo anketu o pićima. Nismo li jeli. Čekaj, jedan samo malo, ne možete te ozbog da mi se popazi. Ne mene, kuzan. Samo. Dobar. Tamo nema nikog, ajmo vam. Idemo u učionicu, bre. Samo. Da ne pomisli neko da ide s nama. Ljudi, zaustavi se, čekaj.